Pa i prošle godine sam ja manje više to sam, nije tu bilo nekih, bilo je tu nekih manjih ruskih stranaka koje su me podržale, ali opet to ide na moju grbaču, mislim, složit ćemo se, nije to njih niti ko zna, niti ove godine imam, bit će to otprilike kao pre dve godine, planiram da popričam, da imam još jedno dva, tri sastanka sa nekim ljudima, može će biti i neko iznenađenje, ali je to sve stvar trenutne situacije i kako se odvija. Znaš, ne mogu da pričam s nekim ko danas priča jedno, sutra priča drugo. Ja svaki put kad dođem ovde, evo, već tri godine ili koliko, i za naredne tri godine ću pričam isto. Da li sam u pravu, nisam u pravu, to je sad već nešto drugo za tebe ili za nekog tamo. Da me neko voli, ne voli. I polarizacija je bitna, ne može svako me voli. Treba da me 50% me mrzi, 50% me voli, to najbolje. Znači, ali ću pričati isto. Računaš li na tu polarizaciju zato što analitičari, pa i sad predsednik je rekao da je ovaj ukrajinski sukob, odnosno sukob rat u Ukrajini doprineo jačanju desnice, da su mnogi dobili vetar u leđa tokom predizborne kampanje, misli naravno na ove desničarske stranke, pa računaš li i na to? Pa nije to meni desnica. Pa dobro, kako god se nazvali, da ne trošimo vreme na to, računaš li na to Centrić. I da ovaj ukrajinski sukob, a ti zauzimaš rusofilsku poziciju gde... Nemoj to rusofilsku. Čovek koji voli Ruse... Pa znam, ali zvuči izlizano i otrcano. Kako šta znači to rusofil? Pa nije, prosto... Prosto... Kremlj ljubi. A što mora ljubi uopšte bilo koga? Pa eto, rodoljubi. Ti sve imaš nešto to... Ne znam jednostavno, koji rod, ruski, jednostavno, srpski, kako... Srpsko-ruski pokret je pokret koji... podržava... Ako vi niste rusofilski, onda ja ne znam ko možda bude... Mogu samo završim, srpsko-ruski pokret je pokret koji se tako i zove, srpsko-ruski pokret. Do. Pokret koji radi na učvršćivanju srpsko-ruskog prijateljstva, srpsko-ruskih odnosa. Okay. Ja ne volim Rusiju više od Srbije. Okay, niko te ja ne... volim Srbiju najviše na svetu. Rusiju volim. U redu. Ja sam srbofil, tako me zovi. Ne možeš me nazvati rusofil. Tenzija... To je uvreda. Zašto je? Uvreda, zato što nisam rusofil, ja sam srbofil. Ja Rusiju podržavam u stavovima, okay. Je li tako?